Na terenu, tokom snimanja, kod kuće u razgovorima sa prijateljima i poznanicima na ulici, jedno od češćih pitanja je o cveću. Nisu to pitanja o ružama, lalama, ciklamama, nego o sukulentnim biljkama i kaktusima. Istraga je morala da se sprovede i dovela nas je do Dragane Đurđević i sela Vrelo pored Uba. Ona sve to ima. Ima još i sijaset drugog saksijskog cveća koji proizvodi sa suprugom u plastenicima i na otvorenom. Meni je drago što ste ovde i što zajedno uživamo u današnjem danu. Krenula sam ja lično pre nekih možda 15 godina sa ozbiljnijom proizvodnjom, a do tad sam gajila za sebe. Imala sam baš dosta saksija, puno dvorište, raznih perena, žbunova i eto sa nekom drugaricom, ona je prvo krenula sa tezgom na pijaci i pošto je bila u radnom odnosu, onda sam je predložila da tu i ja uskočim, jer sam stvarno imala dosta biljaka i volela sam i da raznožavam za svoje prijatelje. I onda pomislila da nije bi bilo loše i nešto da prodam i od tog novca da kupim neku drugu biljku. U to vreme je tad bilo mnogo teže nabaviti biljaka. Danas je mnogo više su dostupne, veći broj vrsta nego tad. Imala sam malu decu, nije imao ko da ih čuva i onda morala sam da napustim, bila sam primorena i onda to mi je bilo onako baš super ideja, jer bukvalno 2-3 dana mogu da odvojim za pijac, kući mogu s decu da raznožavam i eto tako sam bukvalno tako krenula. Kaktusi, jeste, imala sam ih dosta i to su bile pune saksije. Pošto je bilo proleće, već možda maj mesec, onda sam krenula sa kaktusima. Već prvi dan je bilo zainteresovanih, moje oduševljenje poraslo, tako da baš sam se ozbiljnije počela baviti i razmišljati da to proširim. Nisu teške, njima je bitno da ne mrzne. Znači, mogu u negrejenu prostoriju, nije im potrebno grejanje zimi. Malo vode, bukvalno ne zalivati zimi, tako da su baš laki. To u principu zavisi od vrste zemlje. Ako je peskovita zemlja, ako ima šljunka, obične zemlje, onda teže se, nije propustan toliko supstrat i onda se voda zadržava, oni su puni vode, tako da bi ta voda bila pogubna za njih, onda ne treba zalivati. Ako je propustan supstrat, onda da, onda češće zalivanje. U kući, isto bez vode, negde gde ima svetlosti, mogu one da izdrže dug period i bez svetlosti. Nisu kao sukulenti da se izduše, tako da su oni zahvalni. I za kuću mogu da se gaje. Eto, sticajem okolnosti, supruga sam upoznala posle par godina, sadašnjeg supruga. On je gajio sezonsko, tako da smo udružili snage i krenuli da radimo zajedno i sezonsko i baštensko i sukulente, čuvarkuće. Od samog starta sam prodavala preko interneta. To mi je isto bio jedan izvor prihoda, onako fin. Krenuli smo i na izložbe, pre 2-3 godine. Imamo dosta ljudi kući u rasadniku, dajemo u cvećare. Mi smo krenuli prvo iz ljubavi. Mislim da ipak treba, za cvećarstvo treba bar neka doza ljubavi. To se verovatno vremenom razvije još više ljubav prema tome, tako da za početak bi trebao jedan plastenik, da ipak bi neki uslovi koliko toliko trebali za neku malo ozbiljniju proizvodnju i sa vremenom krenete u to, vidite kako to ide, imate kupce, imate prodaju i onda svake godine planirate da proširujete, to samo ide od sebe.
Iako imamo veliku proizvodnju, većinu biljaka zalivamo ručno. To smo videli da nam je tako najbolje, da je brže je sistemom za navodnjavanje, ali tu isto prođe, u stvari treba nam vreme svaku biljku da obiđemo i onda bukvalno kad crevom zalivamo, onda smo sigurni koliko smo je zalili, tako da biljke uživaju. Znači, bukvalno to, taj sistem za navodnjavanje je dobar, ali opet moramo biti u svakom trenutku da obiđemo svaku biljku u toku dana. Te bolesti nema toliko, verovatno zato što radimo u sterilnom substratu. Evo, kažem vam, ne čuvamo te naše neke biljke, one su podložnije bolestima, to je nov rasad, prošao je neku kontrolu, tako da nemamo problema sa tim bolestima. E sad, što se tiče baši, tako je, desi se da napadnu biljke u onda nekom trenutku. Mislim, odmah treba tretirati, tako da, da se to ne proširi. Zavisi i od vremena. Ako su učestale kiše, vlažno vreme, onda su pogodnije biljke napadima tih vaših. Ima. To su godinama stvarno naši kupci koji jedva čekaju da mi dođemo. Čekaju i neku vrstu i kad nemamo, nije nam stigla u prodaju, oni čekaju da kupe od nas. Tako da je to provereno i to nam je baš onako drago i volimo što je to tako i zadovoljni smo, znači, da radimo pravu stvar. Mi smo negde tu dostigli neki naš nivo, ne želimo to nešto više, mogli bi realno i zadovoljni su kupci, mogli bi to da širimo, ali to nam, mislim, zadovoljni smo ovim. Dovoljno nam je, jer koliko toliko onda imamo vremena i za sami sebe i za porodicu. Za prodaju tu i tamo, to mi nije neki prioritet. Više volim da pokažem svoje proizvode, da pokažemo ljudima čime se bavimo, šta mi to radimo, kako to izgleda i stvarno uvek naiđemo na oduševljenje ljudi, tako da prodaja ne izostaje, ali nam je onako uvek puno srce tim kad vidimo te osmehe i to kod ljudi. Online prodajemo biljke koje mogu da se tako transportuju, koje ne mogu da se oštete prilikom transporta, sezonsko na pijacama, na veliko, cvećare. Ima svašta, kod nas može da se nađe svašta, mi stvari to volimo, veliki smo ljubitelji biljaka, ja pogotovo, tako da kad vidim neku novu biljku, onda odmah je kupim, volim da je gajim, kad je proizvedem, onda mi je to još onako lepši osjećaj. Tako da ima ponešto, sem sezonskog cveća, imamo jesenju proizvodnju hrizanteme, sukulente, čuvarkuće, nešto od sobnog biljka, nešto od začinskog. Ne, pa smatram da ako nešto radimo i ako ulažemo toliko sebe i svu našu ljubav prema biljkama, da svako nađe svoj put do kupca i svaka biljka nađe put do kupca.